Pa to je za nas iznenađenje, jer zaista nismo očekivali tako nešto, ali desilo se eto na marginama festivala. To nema nikakve veze ni sa organizacijom festivala, niti sa projekcijama. Festival će se potpuno normalno nastaviti. Nešto se tu desilo, ali mi ne možemo da komentarišemo, niko od nas nije ni bio prisutan, niti imamo relevantne informacije, ali su organi reda odmah krenuli sa svojim aktivnostima, uzeli su snimak tumače, uzeli su izjave od aktera i vidjet ćemo na kraju šta će biti njihova odluka. Što se nas tiče, mi ne možemo da arbitriramo između uglednih filmskih radnika koji su naši gosti, koji će na budućim festivalima sigurno imati neke nove svoje filmove. Mi ih uvažavamo i poštujemo i u tom domenu zaista nemamo nikakav poseban stav kada je reč o tome, sem da organi reda treba da utvrde šta se zapravo tu desilo.